Hilson je prvo dobro došao po Pro HR prvi put, i sjajan povod, pa čestitam i tebi na osvojenoj cesarici. Hvala puno. Vjerujem da si zadovoljan. Jesam, kako ne. Da si sretan. Ti i Žaža ste odradili tu suradnju, ali niste bili samo vi, jer na spotova se jako puno, pa ste se snalazili na razno razne načine. To su uglavnom tvoji prijatelji zapravo bili, tako kolega? Pa jesu. Ja sam zvao dečke ekipu, prvi put da sam radio bio tako neku, ajmo reći, pa i komercijalnu suradnju za Hrvatsku. I što se mene tiče, i onda sam baš htio da dođu isto svi dečki, nisam ni znao će oni svi doći, šta će oni misliti, oni su svi doletili, tako da je to super bilo, baš je bila super i vibra i sve je ispalo, da, letili su svi. Da, izguštali ste, imam dojam da ste se dobro izguštali, da ste snimali dobar spot pritom. Da, neki osjećaj. Bile su i one neki škampići na roštilju, s ananasom, bilo je, uzeli smo taj neki ogroman neki tobogan koji je bio u bazenu, koji smo isto montirali gumeni. Bila je dobra sezancija. A što se tiče suradnje sa Žažom, kako je uopće došlo do toga? Gdje ste se, kako ste se spojili vas dvoje? Pa znači, da ti budem iskren, meni se javila Rubicon Sound Factory, kuća Rubicon Sound Factory team, mene je zvao Šala. I on je mene pitao da li bi ja htio, a pošto Šala već je radio sa Connectom, ja znam za Šalu i Šala je radio hrpetinu poznatih rap stvari kod nas i sa Zapišić Boysima i sve, i ja znam za Šalu. Dao mu je Gidra moj broj, on je mene nazvao, pitao je da li bi ja bio zainteresiran za feed, da bi Žaža jako volila snimiti isto sa nekim kod rapa, da oni mene čuju na toj stvari, da idu na tu neku pjesmu. Sad nije bilo jasno, znači Žaža, ko je Žaža, šta, kako je sad ovo spike. Kako ću se ja uklopiti? Znaš, bio isto neki čudan dan, neki after, ja nisam baš to sve točno dobro pohvatao. Ja sam rekao, ko, šta? Da, pošaljem, nemam pojma, ne snimim ti ja te neke radijske pjesme, neko svom filmu, skroz reperskom. Međutim, eto tako, on je meni poslao tu pjesmu. I ja sam manje više odmah znao kako bi ja trebao let, pjesma je bila ekstremno pozitivna, good vibes. I ja sam, u glavi mi je bila brija, ja trebam na ovo letit još više nekak pozitivne. I ono je bilo glavi, bilo mi je. I tak nekak našao sam se s njima. Prvo sam snimio vers kod mojih dečki u studiju, poslao sam u Rubicon vers, oni su rekli bomba, super, to je točno to kaj treba, baš se pogodio. Našao sam se s njima, ušli u neku priču i počeli raditi onda na cijeloj stvari sve ukupno. Neke dane smo ostali do 6 ujutro. Baš se puno na kraju radilo. Ja sam mislio da će to sve biti nekako. Znači, podcijenio sam koliko se tipa stvari tako komercijalni rade. Ja sam mislio, to se napravi u 5 minuta, to se opakira i kao to se pošalje. Kao po nekoj formuli se rade, da. A zapravo, na kraju ispada da se tu stvarno, bio je i gitarist koji je svirao tu, ne znam, 10 sati u jednom sessionu svirao, samo gitare. Znači, tu se toliko puno radi zapravo i toliko se radi glazba. Znaš, da zapravo na kraju ispada da ovo što ja radim kao hip-hop se na neki način manje radi od ovoga. Ovo su ozbiljni ljudi gdje se snimaju bekovi, bek vokali snimaju instrumenti, pjesma se radi nekad i po mjesecima i usavršava, tako da evo sve u svemu jedno iskustvo na kojem sam zahvalan i jako mi je drago šta je Šala nazvao, šta je Žaža htjela da ja uletim na traku, šta im se svidjelo to sve, šta je na kraju i okrunjena cijela ta suradnja na neki najpozitivniji mogući način. Ja baš vjerujem da će ovo odvest i trap i hip-hop scenu u nekom dobrom smjeru, da ćeš vidjeti i čuti puno, puno fantastične stvari i od tebe i od svih ostalih. Pa očekujem da ćemo se onda jednom podružiti opet u Pop Rock HR-u malo duže, a za sada hvala ti, čestitam ti još jednom. Meni je bilo zadovoljstvo, hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima.